Ćao narode, današnji video će biti posvećen ovom Pigardu. Ovo je stiglo poštom iz okoline Zrenjanina. Čovjek se žali da su ga jako loše uradili, što se vidi iz aviona. Da mi odmah aktiviramo lemilicu, jer će nam trebati. Tako. Svetlo je odlično. Napravio sam tu neke dodatke za svetlo. Malo rašturimo kabel. Nisam htio da slikam sa strane. Naravno, hoću da radim iz ptičje perspektive. Dakle, šta je prvi korak kad dobijete nešto potpuno nepoznato, što se kaže ne radi, pa ali radi ne radi, pa ali radi ide. Prvo se rasturi sve. U ovom slučaju, naravno, pošto ja znam napamet šta sve ide i gde ide, prvo moramo da ovo raskupusamo. Ovo sve što je neko radio, da bi provjerili prvo da li su komponente ispravne. Naravno moram da žmurim. Ovo pogledajte kako je to lemljeno, sad čuj Bože. I šta moramo prvo da uradimo, znači ispitamo kompletne delove. Ovo je đubre, ove žičice, to ja ne stavljam. Ovdje stavim naočare jer ovo može da prsne vrlo lako kad se razlemljuje. Dobro, nećemo tako, nećemo prvo da otkačimo ovo. Vidite, kad se greje masa, za ono što sam pričao u prethodnim videima za lemljenje, kad je masa u pitanju, treba vam jača lemilica, znači ne možete da se igrate sa krševima. Dragi moji, gdje mi je pinceta? Tu je negdje, evo je. Prvo moram ovo uhvatiti jer ne mogu da se igram sa tim rukama. Stavljam kao nogicama, naravno da nije radilo kad je bilo prespojeno. Ovo je masa koju bolje da nema nego što ima ovakvu masu kako ima. Neko će reći ne, masa je masa, dobro je, nije masa, dobro je, masa mora da bude u dobrom spoju. Ovako zalemljena masa, to žali Bože, plač majke Božije. Ovo se malo bolje ugrela, sad malo bolje prži. Za veću površinu, kao što rekoh, mora da bude malo duže da se čeka, da se prvo ugreje cijela površina, jer ovo je velika površina koja odvodi toplotu. To vam je isto kao i što su napravljene ove matične ploče za računar. Napravljene su to odvode toplotu, zato ne možete tek tako lako da lemite i da se igrate sa tim pločama. Jedina dobra stvar što mogu nekog da pohvalim, što nije potpuno savio ovaj pin prvi, nego ga je provukao žicu, zalemio, što se inače tako radi. Jebotijama treba ispale. Ovaj pin ja volim da vratim i to ću da uradim. Prvo vidim ja koje je on potencijometar ovdje stavio. I ujedno da vidim, evo sad je već vruć od grejanja, ali ovo mora da se očisti, ovdje može ovako se radi. Ovdje je masa spojena sa ovom, to ćemo da razjebemo. To nećemo da ostavimo tako. Sad ću vam reći i zašto. Kod magneta za gitaru, da kažemo pick-upova, ne ovih Ford F-150 ili 250 ili tako dalje, nego
GMC, jel? Nego kod ovih magneta koji se zovu pickups na engleskom, odnosno pokupljivači, oni tako to zovu, a magnet je samo ovaj magnet, poluga. Bitne su faze. Piše NEC, middle, ovo su jeftini kineski magneti, ovo je valja jedini. Dimazio, pretpostavljam da ne mogu da pretpostavljam. Ne mogu da znam koji je Dimazio u pitanju, ne znam napamet. Da li je fast track, da li je... ne znam, neću da zaključujem. U svakom slučaju, sada idemo na sisaljku i da malo pojačamo temperaturu sa 350 na 400 stepeni. Zaključio sam, iako nisam otvarao, da ova lemilica ima senzor unutra. Čim blinka, dok ne postigne temperaturu i onda ovo C i onda prestane da blinka i onda ga održava. Pretpostavljam da ima senzor, ali o tom potom. One moment please, odmah se vraćam. Evo me nazad. Promenio sam lemilicu, uzeo sam ovu. Zašto? Zato što ova ima ovaj 5C vrh. A sad ću vam pokažem koliko to znači. Evo sad je namešteno na 350 stepeni. Verujte mi, ovo sam ja izbaždario, znači ova crtica ovdje je stvarno 350 stepeni. I gledajte sada kako će da greje, zabrat ćemo ovu tačku koja je hladna. Pogledajte kako topi masu, gledajte. Šta radi? Na isto je 350 stepeni. Razlika između ovog i ovog vrha. Evo, zato što ovaj vrh ima mase. Ima puno mase i lako prenosi toplotu. Zato je bitnije imati tačan vrh nego prejaku lemilicu. Znači nije stvar ni u snazi da vi sad uzmete 60 W ili uzmete 100 W. Ups, dobro je. Ali ovdje ima đubreta, sad čovjek može. Ovo crno i žuto što vidite, to je Californium. To je u neku ruku i ok, nije to ništa strašno. Ajde. Jako je bitno i pinovi da se očiste od neženjenog kalaja. Sve ovo treba očistiti. Nisam dobro uhvatio. Ne mogu potencijometar treba skinuti sa ovoga, ali dobro. Da bi se potpuno lepo očistio, pa sam ga zaglavio. Ajmo dalje, ovo. Malo sutra. Tako, neka ostane ovo. Pogledajte ovdje, ovdje sigurno ima još žica ispod, garantovano. Ne može toliko da usise koliko ovdje ima kalaja natopljenog. Ljudi ne shvatite da to nije samo zalivanje kalajem, mora se zalivati kako treba. Znači da se sliva sa strane. Sišla je dole, mora skinem ovaj da lepo očistim. Dobro. Zaglavila mi se sisaljka. Hoću da je isterem. Kad se tako sa strane lemi, što ja ne volim, onda mora se okrenuti na opačke kako bi se taj kalaj prirodno vratio dole. To sad ne možete da vidite. Da ne okrećem, skidam kameru sa ovoga. Može i ovako da se skida, ja ne volim sa strane da lemem ništa, zato što nekad se desi da je gitara jako tesno izbušena, odnosno izglodana, i onda ne može da se kabel, ako se stavi sa strane, ne može da se gurne pigard u gitaru.
I zato ja ne volim sa strane ništa da levim. Kao lajak, sačuvaj Bože. To sve treba očistiti. Neka kaplja na 100, bolje na 100 nego bilo gde drugde. Evo žica. Čuvaj Bože na šta krpa liči. Evo malo sam ga upristojio. Ova guma je odlična, se kalaj ne lepi na nju. Sad ćemo to skinuti još bolje očistiti. Da nisam očistio ovaj prekidač. I njega moram da proverim da li radi. Jer se dešava da on nema dobar kontakt i onda džaba ceo posao. Sad će neki koje sam ja odbio, nisam teo da radim, kaže ja njemu si uzeo da radiš, meni nećeš. Nije da neću, nego nisam mogao. Sam stanak sa vremenom, a i zbog ove situacije sa koronom nisam nikog mogao da primim, a i prestao sam se bavim s ovim. Znači ovo što radim bukvalno, da kažemo, preko veze. Sad, da mi ovo očistimo, pa da rastojimo, ne znam da li vi vidite ovu krpu, koliko stukala, ja sam skinuo, sačuvaj Bože, sad ćemo i to da očistimo. One moment please. Evo me, ostaje sam kondenzatор, mada nisam ni morao. Šta prvo treba uraditi? Prvo treba uraditi skidanje ovih kapica. Kako se to radi? Uzmite krpicu neku, posepate ovako na pola. Kako ne biste gulili pigard, mada ovaj pigard ne liči ni na šta, ali nema veze. I dignete ovo. Tako se to radi. Znači ovako, ćao. To je da ne biste grebali. Naravno, dobio sam ja skupocene pigardove i skupocene gitare da radim, tako da ne možete da se ponašate prema gitari kao da je smeće. Neko jeste, neko nije. Smeće. Šta mi treba? Treba mi ključ. Obično koristim od Gedore, ali mi nisu sad pri ruci, ja sam nešto radio pa sam ih skinuo. Pa ćemo ovaj za početak staviti. Koristiti. Ovo će biti jako dugačak video, nemojte očekivati seckanje, ovo je u realnom vremenu. Sa nekim sitnim seckanjima, nekim sitnim izbacivanjem nekog čekanja ili tako nečega. Namerno neću, zato da biste vidjeli koliko traje. Za one koji su smatrali da je ovaj posao bez veze i da to samo zalemiš 3 žice i to je to. Zašto nije zalemiš 3 žice? Oni koji ne znaju da cene tuđ rad, zbog njih ovo snimam, a i one koji interesuju da vidi kako se radi. Švajciger, može li? Šačić ćemo vratiti nazad, da ih ne bi izgubili. Kod ovih prekidača je nezgodno jer su ovi šrafovi colovnjaci. Znači nisu 3, nisu 4 mm, nego negde oko 3,5 mm. Ovo mi deluje prekidač kao nov, to ćemo da testiramo. Evo kako to stoji. Ovaj ovde kontakt je stalno na ovome, ali vidite kako je ovo deformisano. Jebem ti mater. Vidite kako je ovo deformisano. I sad može da se desi da on ovde gubi spoj. Pa možda i ne. Tako da je ovaj stalno povezan, znači ovaj glavni hot, a ovaj sad spaja u ovom položaju ova dva, samo jedan, pa dva. Tako da je, ako se stavi ovako, ovo je neck pozicija, ako se stavi ovako, ne bridge pozicija, zavisi kako ga okrenete. Možda i ovako i onako se stavi, nebitno. I, znači, ajde da kažemo da je ovo neck,
neki middle, srednji i bridge i samo bridge. Isto tako i sa druge strane, samo se ne vidi, ovo je dupli prekidač. Za neko vezivanje, ako se vezuje van standardno, inače dovoljna je jedna strana, može da se veže, nije problem. Sad, ovo treba rasturiti i očistiti, ovaj pigard, ja ovo moram da operem, jer ovo je svinjac, ne mogu da pošaljem bez obzira na sve. Evo ovako, ovo je Fenderova fora sa ovim gumama. To ih je teško i naći i ovo su isto colovnjaci šrafovi. Oni ću da ostavim sa strane, to su za dimarzio, a ovo su obični za ove kineske magnete. To nije važno. Visina se šteli direktno posle na gitari. Tako da ja ću namestiti otprilike neku visinu, a onda posle kad se postavi na gitari mora da se podesi. Zavisnosti od žica, zavisnosti od akcije koja je i visina žica koje se stavljaju odnosno visina magneta koji se podešavaju ovde. Ovo sad treba oprati i da vidimo prvo da li ovo radi, ali prvo ćemo oprati ove poklopce. Prvo ću ja to da operem i da operem ovo i da prebrišem ovaj magnet vakuumusevi. Jeste, ovo je oštećeno, ovo je folija koja se ogulila, to nije ona zaštitna folija, ovo je folija plastifikacija da ovo sjaje ovako. Ovo je ona šara, ovo je zaštitna šara da se ovo ne grebe, ali već je sjebano. Nema veze. Sad ću da operem ovo, pa se vraćam za sekund. Evo mi nazad. Rukavice sam morao da obučem, odnosno da stavim, iz prostog razloga što sam morao da perem delove. Delovi su oprani. Sad da se bacimo mi na čišćenje ovoga. Ovo nije baš neko stabilno rešenje. Ne može. To ćemo mi morat ću da smislim za čišćenje kako ću to da izvedem. Evo ovako ćemo, prvo ćemo na žicu staviti cinola ili bilo kog fluksa koji pomaže da se kala i hvata, odnosno podiglo se na malo jače, ali nije važno. I sad ćemo da skinemo ovaj kalaj sve što možemo. Jer kao što znamo, bakar privlači kalaj, odnosno tinol. I evo ga jedan očišćen kao nov. Idemo sljedeći. Ovo će biti malo teži zalogaj, pa i ovo isto. Pa ćemo to lepo očistiti pre nego što bilo šta počnemo da radimo. Najlakše raditi sa novim delovima. Vi samo postavite, to je najbrže moguće. Ali kad dobijete nešto da uradite posle nekoga, to je onda lep izazov. To je onda lep izazov. I onaj ko ne zna šta radi, taj ga je nagabusio. Taj ga je ugasio. Ja ću malo da ugrejem ovu površinu. I da krenem da skupljam. Žica je malo vruća, tamo gdje ja držim. Pokazat ću vam kako ćete očistiti i ovo crno. Nije to problem. Bitno je samo da kalaj ne uđe unutra u ovaj deo gdje se nalazi klizač. I to je jako bitno. Jer, stavim se ohladi,
jer ako uđe kalij unutra, onda to neće biti dobro, jer onda ćete imati veliki problem, taj potencijometar neće biti upotrebljen. Evo drugo parče žice. Ovo je sad malo manje, tanje. Ajmo da to uradimo ovako. Hoćemo da fiknemo ovaj kraj što se razlistao, a onda ćemo da ga podgrijemo i da ga smaknemo sa ovoga na nešto odbija saradnju. Tako je. Nećemo da ga mnogo uvrtimo, upredemo, jer mi to nije cilj da on bude okrugao, nego da bude širok kako bi što bolje pokupio kalaj. Ja sad ću malo da ugrijem ovu površinu. Ovo je baš katastrofa. Kako bi lakše krenuo transfer kalaja na žicu. Ovo radi ona Vik žica. Isto. Tako, ovo je palo sa strane. Ovdje je sad jako nezgodno. Ovdje je jako nezgodno. Morat ću ovako nekako da ga okrenem, da gravitacija vuče na ovu stranu, jer je ovdje kalaj sa strane, da ga malo zatopimo, pa da približimo žicu kako bi krenuli transfer. Au, vruće. Žica je malo vruće, bakar lepo prenosi toplotu. Okay. Ću da pregledam. Ima još. Ovdje je parčići žice. To ćemo sve skinuti, to sve nam ne treba. Ovdje ima još malo kalaja, nije strašno. To može da ostane, ali ću se potruditi da skinem i to malo. Ne može. Da mi još parče žice. Ovo je malo tanja žica. Samim tim, evo ćemo malo da vrtimo, da se ne bi razlistalo. I da sa njom pređemo ostatak žice, ostatak potencijometra. Ne valja ni previše paste da bude. I žica koja već ima kalaj lakše počinje da prima, da nastavlja kao pelcer nego žica koja nema bakar, ovo nema kalaj na sebi, koja je čist bakar, jer teže skuplja. Tako. Kao novo. Čak piše i B500K, znači ovo je 500K linearni. B znači linearni. Evo ima i ovdje. Au, uće, iza kuće. Evo ga ovdje. Ovdje se čak slio kalaj. Ali ovo nije strašno, ovo je samo onaj nogica za zatvaranje. Evo ga, da mi to očistimo. Da vidimo da li još negdje možemo da očistimo nešto. Nije strašno. Nije strašno. Sada, kad se ovo ohladi, možemo da, dok se ne ohladi ovaj, možemo da se bacimo na treba mi aceton. QDSDD aceton. Sam ga sakrio koliko gluposti imam na stolu, to je strašno. I onda se uzme ovaj jedan. Au, ovo je baš vruć, baš sam uzeo vruć, svaka mi čast. Kako aceton pere kalafonijum, boli glava, znači ovaj. Nemojte sipati aceton samo unutra, to nije dobro. Ali sa spoljne pranje boli glava. Evo ga,
koliko je čist potencijometar bio. Vratit ćemo ga u perfektno stanje. Pod uslovom da je ispravan fizički, da to nisam džabe radio. Malo ćemo ovo još da koristimo, pa idemo na novu krpicu. Malo da čistimo ovu prašinčinu lepljivu. Se bacimo na ovo. A ovaj može, ovaj nije mnogo prljav. Ovo je A500 kao je logaritamski. Ajmo sa ovim. Evo ovo je već malo vruće, ovo je samo nešto sam greo posljednji i ovo ide u đubre. Njuan. Ne pretjerivati sa ovim lakom za nokte acetonom. Lak za nokte aceton. I ovo je B500K. Znači, sad. Prva, da kažem, ne konstanta. Znači, ne konstanta, nego nekonstanta. Prvo ćemo ovaj pin da vratimo nazad. Ovo ću da pokupim da očistimo ove pinove još malo sa žicom. Pa ćemo da nastavimo dalje da ga čistimo. Slonimo. Ovako, nadam se da će se vidjeti. Da ćemo malo taj cinol da namažemo. I da krenemo. Ovo sad ne bi trebalo da bude problem. Jer ovo je mala površina. Ću skinem sve što ima na ovome. Kalaja. Ajde. Znači ovo smo očistili, dobili smo relativno čisto. Aps. Malo se papir kruni, jer to nije važno. To ćemo oduvati i ponovo obrisati stol. To isto moram da ponovim i sa ovim pinovima. Evo. Ovako, što je nekonstanta, ono koje sam malo čas spomenuo? To je problem što je stavljen B na volum, neko ga stavlja, znači na pojačavanje zvuka se stavlja B, linearni, a ne bi trebalo. A linearni se u principu navodno treba stavljati na ovaj, kako se zove, ton kontrolu. Međutim, ako mene pitate, na ton kontrolu i na volum svugdje treba stavljati logaritamski. Zašto? Ono što ljudi ne znaju, a to je da je uvo čovečje logaritamskog, da kažem, primanja zvuka. Što znači da pojačavanjem logaritamski najprirodnije je da uvo čuje pojačavanje zvuka. Šta znači to? Kada pojačavate, vi ćete na uvu čujete potpuno ravnomerno pojačavanje. Znači kec, dvojka, trojka, četvorka, petica, šestica, devetka, desetka je jednako se čuje pojačavanje na uvu. A šta se dešava kod linearno? On je po matematici linearni, evo uzmite recimo ovo, da vam je ona tabela. Linearni znači da se zvuk pojačava. Znači koliko vi odvrćete ovdje, toliko se on pojačava na gore. Znači na kecu je kec, na dvojici je dvojka, na trojici je trojka, ali uvo ga ne čuje tako, uvo ga čuje ovako. Ništa i ne jedan put ode u pizdu materinu. Šta znači to? To znači da vi maltene do sedmice ne čujete skoro nikakvo pojačanje i onda od sedmice do desetke imate pojačanje koje praktično ne možete da naštelujete i onda praktično ovaj mali korak vam je
u stvari od dvojke ili od keca do desetke, malte ne. Zato ja ne podnosim ove B, odnosno linearne potenciometre. Oni su odlični kad vi hoćete recimo svetlo da pojačate na PWM-u ili tako dalje, da nešto delite, štelujete da bude logaritamski, ali, odnosno da bude linearno, ali što se uva tiče, to veze nema s tim. Zato ne bi trebalo da se koristi linearni. Sad, ima još jedna caka koju meni je rekao Frenki, koju ja nisam znao. Frenki je jedan muzičar s Petlaka. Jedan moj dobar drugar, koji mi je bio mušterija, je postao drugar. On je rekao, on namerno traži na volijumu da mu bude linearni, da bude B. Ja sam samo zbog njega nabavljao te B i zbog tako nekih koji hoće da bude B. Zašto? Šta je on rekao da se njemu, da on sa tim linearnim potenciometrom radi? Kaže da na taj način dobija violinu, efekat violine. Ja to ne znam sa kojom papučom. Šta radi? On kad uzme da svira, on rola ovaj i pravi mu taj neki efekat violine koji ja nemam pojma kako to zvuči. Mislim, mogu samo da pretpostavim. I da to ne može da dobije nikako sa logaritamskim potenciometrom i čovek taj specijalni efekat voli, šta da mu radim. Ja ne mogu da kažem da je to pogrešno, to nije pogrešno ako njemu to odgovara i ako je to ono što on hoće i što on zvuk koji je on zamislio, to je apsolutno u redu. Ovo ima baš mnogo, celu sam žicu na kalaiso, što bi rekli. Tamo nije na selu. Ovako. Ajmo opet da namažemo cinola, kao gudalo. Ja mislim sam to očistio kako treba. Da proverim samo još jednom ove. Dobro. I ovde. Evo možeš malo da se iskoriguje. Eto vidite koliko se vremena gubi na ovim nekim stvarima. A još nisam ni počeo da radim. Au bre. Grijemo u isto vrijeme i bakar i nožicu. Mislim da je ovo skinuto da više nema šta. Potrošio bi cijelu onu vik žicu da sam koristio vik umjesto ovoga. To je opet onaj moj video. Isključimo ovu lemilicu. Mnogo se usjela. Iako je na 350 stepeni, možda malo jače, ona se mnogo usjela. Ćemo malo da to regenerišemo ovaj vrh, stavimo kalaja, pošto na ovim vrhovima mora biti kalaja i tu nema diskusije. Sad ćemo malo opet da očistimo ovaj sto. Stalno treba čistiti sto, znači radnu površinu. Ovo ćemo da pobacimo, to nam ne treba. I da očistimo ovaj sto, pa se vraćamo da nastavimo dalje. Evo ga opet. Ajmo ovako. Prvo ćemo da uzmemo koji. Ovo je B. Ovo je čorav. A. I ovo je A, čekaj. Ovo je A i ovo je A. Tu sam sad u dilemi. Sad imamo 2A i 1B. Ja bih pre voleo. Sad ćemo da vidimo. Evo, sad ćemo baš da vidimo da li je koji. Evo, i da ne znamo šta piše na njemu. Stavit ćemo jedan na centralni, jedan pin ovaj na centralni, jednu krokodilku na centralni i stavit ćemo drugu krokodilku na krajnji. Tako je, nula, na nuli je. Pazite pažljivo
šaciger, uzet ćemo ovaj neki mali. Vidite kako je ovo neko skupio, nije ni čudo što ispada ova kapica sa njega, što sam jednu svukao lagano. To bi trebalo malo raširiti, ali to ćemo o tom potom. Evo, stavit ćemo ovako, ja ne znam sad koliko se vidi, držat ću malo iskosa šaciger i pomerat ću ovo. Ovo bi trebalo da je logaritamski. Jer vidite, ništa se ne događa. A već je prošlo četvrtinu kruga. I gledajte sada. Stavljeno je na 20 mega ohma, znači ovo je 60 ohma. Pardon, da. Ovo je sada 100. Ovo je 200k. Ovo je bilo 6k, pardon. I brojke ne luduju, znači da je ovaj potencijometar jako dobar. Neću ga preskati, da vam posla. Evo, 450k. Da je stavljeno na 200 ne bi mogao da ga vidim no range, auto range. E sad, ako je ovo recimo planirano da bude volume, onda je jako bitno da radi druga nožica. Što recimo za ton kontrolu nije bitno, jer ton kontrola koristi samo srednji i jedan krajnji, drugi se ne povezuje, osim ako nije grease bucket fenderova vezivanje. Evo sad ćemo isto to na kontru, ali sad će ići brže, pa će kasnije sve manje i manje, zato što takav je logaritamska linija. Ali pošto je ovo, kao što kažem, logaritamsko prijema, tako da se izrazim, onda će ovo naše ravnomerno da prihvati sa ravnomernim pojačanjem. Ovo lepo radi. Da je ovdje divljalo, da su ovdje brojke divljale, ovaj potencijometar ne bi bio dobar. Nekad može da se reši, nekad ne može, zavisi, i to ako se reši može biti privremeno, a može biti i trajno, sve zavisi. Idemo opet od nule. I ovo je logaritamac. Evo, skoro ništa se nije desilo, što su, da ima tačka, da ima još jednu nulu ispred, vidjelo bi se. Namerno idem što sporije, kako bih video sad već brže. A naše uvo, ovaj efekat čuje sa linearnim potencijometrom. Evo, provjerit ćemo odmah i drugu stranu. Ovo je malo jači na maksimumu. Evo ga. Namjerno sam uzeo ove krokodilke da ne bi bilo da loše dodirujem pipalicama i onda mi je ovo bolje. Ovo me zbunilo, šta se desilo ovdje. 0.1, to ne volim, taj deo. Evo vidite šta se dešava. Ovo mi je, recimo, ovo vjerovatno skrečuje ovdje na kraju. Dvojka, četvrta, nije, možda se. Može biti i trunka prašina, to ću produvati kompresorom. Da, ako ima prašina, da izbaci to napolje. Sva tri ću produvati kompresorom, pa ću testirati ponovo, ali to neću snimati. Evo, ovaj radi. Jeste vidjeli brojke? Luduju, malo gore, malo dole. To mi se ne sviđa. Može biti da ovaj potencijometar nije dobar. On je možda ok za ton kontrolu, ali za volume ovaj ne bi valjao. Malo gore, malo dole. Sad ćemo da imamo ponovo. Jer to recimo ako brzo idete, vi to ne možete da vidite. Jer digitalni ovaj, to bi se najbolje vidjelo na osciloskopu. To bi osciloskop mogao najbolje da pokaže te brze efekte. Ili recimo analogni unimer. On bi to najbolje pokazao. Ops. 41. Imamo malo nazad. 40.
39, tamo ponovo. Može da bude da ja njega malo napinjem, ali može da... Op! Evo mi se ne sviđa. Gledajte sad ovo. Bilo je 50 pa 40, to mi se ne sviđa. Znači da ima neki otpor, da ima neku prljavštinu unutra. Evo, 41, 42, 41, 42, pa 46. Ovo je malo luduje. Na ovom položaju ovdje. Znači sad je pipak ovdje. Znači pipak prati ovo, znači na ovom ovdje negdje delu malo luduje. Da li njega naprskati ili ga produvati pa probati, ne znam, probat ćemo, ali ovaj ide pod obavezno provjeru. Ovo mi je sumnjiv. Sad ćete vidjeti kako B se ponaša. Kako se ponaša B, odnosno linearno. Idemo, krećemo. Vidite kako pravilno ide, sve vreme istom brzinom. I on malo ide napred nazad i njega ćemo da izduvamo. Evo malo, opa. Opa, bato. On će vam potpuno ravnomerno ide, ali ga naše uvo ne čuje tako dobro, ravnomerno. Ok, znači ovdje ima unutra prljavštine, znači nije vezano za gubljenje. Mnogo drugačije luduje ako je spoj ovdje na ovim krimpovanim delovima. Sad ćemo imamo, trebalo bi na isto mjesto da brljavi i nazad kad se ide. Da kažem, sad sam držao pa sam pustio, idem napinjem, pa pustim napinjem, pa pustim. Jeste na istom mjestu. Ok. Znači, ovi kontakti koji su krimpovani imaju spoj, ali problem je u papučici. Sad ćemo to da izduvamo, pa ću da se vratim. Pa ću da nastavim test. Evo nazad. Izduvao sam ove. Ovo je bio prvi, ovo što nisam mogao da pročitam bio drugi i ovo je bio B, treći. Ajmo da krenemo od B, on je najsvežiji. Crveni na srednji. I idemo. Schaffenziger. I idemo. Da vidimo da smo nešto popravili ili nismo. Objasnit ću vam zašto ne volim cleaner da stavljam ako ne moram. On je najidealnije rješenje, ali zašto neću ga stavljam, sad ću vam objasniti. Ovdje negdje, on bi trebao da luduje. Ne luduje sada. Trunka prašine je bila. Garantovano. I to kompresor dosta dobro čisti, ali s tim što kad duvate ovdje unutra kompresorom, ovo morate da vrtite. Da bi ga fizički poteralo. Ajmo sad kontra. Evo, sad kad pustim šaciger nema ono da skoči na 5 pa se vraća. Evo, ovo je ok. Ovo sad jedno malo što se vratilo nije strašno. Što ima otpor. Ovdje imamo mast otpor. Ovo mi se ne sviđa. Ovo sam možda čačko ove rukoodljike iz početka. Da, čačko sam krokodilke, zato je poludelo. Evo ga. To je to. To je to, ovo je potpuno ok. Sad ćemo ovaj da probamo. Da vratimo prvo ovu gumu na njega, da ne bi... Šajze! Evo ga, učapio sam ga.
Sad ovako, ajmo opet. Idemo, s ove strane se najbolje pokazivalo. Idemo u rikverac. Ajmo ponovo ovaj kraj. Cuc. Dobro, ništa, ovaj će ići na tom kontrolu. Ovaj će ići na tom kontrolu, tako da mu taj kraj neće biti toliko važan. Jer to je maltene u kratkom spoju. Znači da je tu na nuli. I to neće nikomu moći da čuje, niti će da dira. Ajmo ponovo. 49 pa 48 pa 47. Ajmo kontra. Kontra ide ok. 49, 48, dobro. Tu možda na kraju ima neki trun koji nisam izduvao. Probat ću još jedan posle, ali, bože moj, ajmo dalje. I da vidimo ovaj. Ovaj mislim da je bio ok potpuno. S kontra strane ćemo da krenemo. Što je ovo stratovska gitara, ja bih mogao da napravim jednu opciju, da ovdje vežem 500K od kraja do kraja jedan otpornik i da ovo pretvorim u 250K, da bude stratovski. I u tom slučaju ovo više neće biti linearni, bit će neki, da kažemo, polulogaritamski, što je sasvim ok. Pa ćemo još vidjeti, zvaću ovoga, pa ću da ga pitam. Evo sad ćemo staviti ovo. Stavit ćemo na 200 ohma i stavit ćemo ovu žicu ovdje da vidimo da li ovaj magnet radi. Njak. Njak. Ninja, njak. Sad treba vidjeti što ovaj magnet ne radi. Moguće da je to bio glavni problem. Sad ćemo da imamo slučajno, nije nešto drugo u pitanju. Ovo je još jedan. Nije ovaj neći. What the fuck? Izvinjavam se. Aj nek line je moja greška. Treba da stavim na 20K. Evo ga. Somino. Malo sam se oladio. Nisam dugo proveravao. Magneti idu od 2-3K pa nadalje. Do 10, 18K, 20K i tako dalje. K. Kiloma. Ovaj što je veći i jači je nek. Interesantno. Ne bi trebalo da bude. Još nešto. Ako se ovako zalepi, ili ako se ovako zalepi, znači da su to dva magneta jedan pored drugog. Šta to znači? Magnet je ovaj jedan nek, ovaj drugi je middle i to je tako. Ako se odbijaju, kao recimo ovako sad, da teraju jedan drugoga, umjesto da se privlače, recimo ovako se privlače, onda znači da su to dva nek i bridge u pitanju, odnosno ili treba, ako je taj planiran da bude middle, da se ovaj bar počupa i da se okrene kontra. Realniku morali bi da se okreću polovi, a to je malo nezgodno jer ako izvučete mogu žice unutra da upadnu i to ne može da se uradi. Zašto vam to kažem? Zato što magneti moraju biti u istoj fazi, ali suprotnog namotaja i suprotne orijentacije sever-jug. Neću sad juriti kompas. Da pokazujem, kompas mi je bio uvijek pri ruci, upravo zbog toga, međutim ja ga više odavno ne koristim, pa ne znam ni gde. Ne radim gitara već 2 godine. I više, 2,5. Tako da, to je suština. Jer šta je fora? Ovi su polovi recimo severna gore,
a takozvani pesnica zakon pesnice, znači ako je smer na gore, namuta idu dole, znači ako je sever gore, namuta idu ovamo, a ako je sever dole, namuta idu kontra. Tako vam je i sa ovim magnetima. Znači, ako su namuta i ovde, sever znači na gore i namuta idu u ovu stranu, ovde je sever na dole, odnosno jug na gore, ali namuta idu u kontru i onda su ta dva magneta u identičnoj fazi. Da kažemo u istoj fazi. A sad ću vam pokažem i kako se to meri. Evo me nazad. Taman sam i dobro što sam isekao malo da bude više fajlova, da ne bude jedan veliki fajl. Ovo sam se javim na telefon. Evo ako, plus na plus, minus na minus, mora da bude analogni džokica. Nije važno da li je na nuli, bitno je samo da vidimo smer skazaljke i da bude na DC, znači na jednosmernom naponu i da bude najmanji mogući broj. Mora da bude analogni i mora da bude najmanji mogući broj i onda se uzima jedan recimo pine, recimo ovaki, i lupi se. Ovo je negativna faza. Znači, onog momenta kad lupite po tome, on treba da ide na neku stranu. Kada odvojite, skazaljka ide na drugu. Znači, kada lupite, ide na dole. Kada odvojite, ide na gore. To je minus. Faza minus. Negativna faza. Nije važno da li je faza pozitivna ili negativna. Bitno je da su uparene. Crvena je bila na crvenu, crna je bila na crnu. Tako ćemo i ovde. Ćemo da slonimo. Znači, bela ide na crvenu, a crna na crnu. Ovako. Idemo opet. Panj. Znači, negativna faza. Kada lupim, skala ide dole, a kada podignem, skala ide gore. To je što se toga tiče. Kako se proverava Di-Marzio humbucker? Humbucker se proverava tako što se, ako ima split coil, ovo ima 5 žica, 4 ili 5 žica su split coil. U tom slučaju, moram da skinem ovu isolation, ovaj tenov bužir. I moram da razdvojim sve žice kako bi testirao svaki coil, svaki namotaj pojedinačno. Ovdje su crna i bela spojene. To ne mora da bude ne moram čak ni da ih razdvojim, jer se meri od jednog do drugog. Stavit ćemo na crvenu, ćemo staviti crveni. Na sredinu ćemo staviti beli, znači ne znam sad koji je sa kojim, to bi morao da razdvojim da bi to video, ali nema veze. I onda ćemo ovako da udarimo po jednome i da udarimo po drugome. Znači, ovaj namotaj je između crvene i crne ili između crvene i bele. A sad ćemo to isto uraditi kontra i sad je faza plus. Čekaj, faza plus, ova je kontrafaza. Šta to znači? Ovaj magnet ne bi smeo da se veže ovako kako su ga oni vezali. Zašto? Kada biste ga stavili kao što su oni vezali, na poziciji između srednjeg i bridža imali biste potpuno bezveze zvuk. Neko to namerno radi, neko neće. Evo vidite, faza je plus. Šta treba da se uradi u tom slučaju? Da se odlemi ova masa i da se ta masa zalemi za crvenu, a zelena da bude hot. Ili da se ovde crvena i bela da budu mase, a crna da bude hot. I onda su ova tri magneta uparene, onda su faze plus, to mogu i to da uradim. Znači da ne diramo ovo, da ostavimo ovako kako jeste, ali ovima da promenim faze, u principu mogu da odlevim žice, da ih prebacim jednu na drugu, drugu na prvu i da napravim da ovo budu faze plus. Ja volim te faze kada je faza plus više nego kada je faza minus, iako nema veze. Veza je samo u tome da magneti budu u istoj fazi i ništa više. Znači, evo sad ću da vam pokažem i to. Znači, kada lupim, on treba da ide, evo sad ćemo crveno vezati na crnu, a
crnu na crvenu, obrnuto. I sad ćemo da ga lupimo. Evo, sad ide na gore. Kad podignem, ide na dole. Sad bi bili u istoj fazi. Znači, ovu žicu mogu da promenim. Mogu da je odlevim i da zalevim ovde. Ali to bi valjalo uraditi sa nekom finijom lemenicom, na nekim finijim vrhom, znači ne sa panjem. To sad moram da izvedem. I smanjit ćemo temperaturu na 300 stepeni. Jer ovde, ili možda čak i 250, ajde 260 ćemo da stavimo, na 260 stepeni. Zašto? Zato što ovo je prvo plastika, nije neki termomaterijal i što je ova licna toliko tanka, vi niste svesni, to su otprilike idu između 0,40 inča, hiljaditih delova inča, do 0,43, znači oni to smatraju 41, 42, 43, 44, ajde da kažem, to su neke standardne veličine, debljine koje se koriste, a to je kod nas otprilike 0,056 mm, pa 0,060 i nešto, ne znam ni ja koje već su te vrednosti na pamet. Ja sam ih uvijek zapamtio samo u njihovim, onaj AWG, to ti je American Wire Gauge debljina. Američki sistem za merenje debljine, ili kako li ga oni već da ga prevedem, sad jebi ga, AWG, American Wire Gauge, to je to. Sad ću ja to vidjeti da to prepakujem, da razmislim kako. Ajmo još da se pozabavimo sa prekidačima, naravno ovo ću da otkačim i ovo ću da ostavim ovako. Ja sam mogao da uzmem i manje nego ja megaloman hoću što veći unimera, služi mi samo za ovo debilčina. Mogu bi jedan da ugradim ovde, da imam to isto na stolu, da mogu da merim na stolu, da ne bude pokretan, da bude fiksan. To ću da uradim jedan dan. Nije loša ideja. One moment, please. Evo ga, pišti ili pišti. Ovo je sad već malo mukotrpnija opcija. Ono što sam pričao. Znači, nema krčenja, nema prekida da mrdam ovo, to je dobro. Ajmo sada prebacimo na sledeći. Ovo je nov prekidač. Evo, znači on na srednjem radi na oba. Ajde da pizdu materinu. Ali namjerno hoću da ga uštinem da bi mi pokazao da li kad pomeram. Ovaj prekidač radi odlično. Odlično radi u svim položajima, znači i u ovom nema da gubi nigde, to je dobro, mi je jako bitno. To bi isto mogu da proverim iz druge strane, samo da vidim koji je s druge strane, ne mogu da vidim odavde. Obično je suprotan, znači ovaj ovde i ovaj ovako. Pardoniram. Pogrešno sam vezao ovaj. Ne gubi, dobar je. S tim što jedan kanal mi mogu da ne vezujem, a mogu i da vežem da bude duplo, da ne gubi sigurno. Radi. I vežemo na treći. Radi. Znači, ovaj, evo sad ćemo to da obeležimo, ovo je tanki, Flowmaster, evo ovako, ovaj ovde, evo ga crveni, i ovaj crveni ovde su hot, znači to su izlazni, a ova tri idu na magnete. Ja sam ih obeležio da ne bi se zezlo, da mi bude lakše, znači ovo radi, Dimarzio radi. Sad možemo da proverimo koji je otpor kompletnog magneta i koji je otpor polu, znači po namotaju. Kompletan magnet je znači 12,36K, polovina.
Nebitno kako se vezuje da se meri otpor, pa da kažemo polovine. Ok. Ovima ću da menjam. Mogu bi samo da okrenem ovo i da se ovdje ne zizam, ali ove mi se žice ne sviđaju, ja bih mogao ove žice da promenim. Mogu to što je ova oštećena ovdje. Izolacija oštećena. Ja bih rađe to promenio, da nek magnet ima žutu žicu, a middle magnet da ima belu, vidjet ćemo, nemam pojma, vidjet ćemo o tom potom. Sad ćemo da potražimo žice, da im mi nešto ostalo uopšte i da se bacimo na sređivanje, a ovo ćemo ostaviti ovako, samo ćemo ga malo prevrediti da ne bude ovako krljavo uređeno. Ježim se od ovoga da vidim. One moment, please. Imam stalno neke pozive, više mi se smučilo. Malo ćemo pojačati temperaturicu na recimo 280. Ovo je ok, ali neću da razmišljam. Promenio sam, crna je bila ovdje, a sad će biti žuta, nova žica. Pomera se mamu, što je presku. Tako. Ovo je malo pipav posao, ovaj deo je malo pipaviji. Ovako ćemo da ga vučemo, a ovaj deo moram da isječem. Kao klip. Ovdje deblje žice ne bi ni mogle da stanu. Ovako. Stavit ćemo malo plastice i na jedno i na drugo. I sad bi trebalo da ga pincetom, sad ne znam kako to možete da vidite. Ovako, pa ću da ga stisnem ovako. Zato ide pasta jer nemam 6 ruku. Moram da ga ovako. Sad mi Kale pobego dole, mamu mu jebe. Evo ga dole. Opa, magnet mi privlači lemiricu. Dobro. To je na kalajskom zalanjeno. To je dobro zalanjeno. Odlično, nema tu nikud. To je dobro zalanjeno, sada imamo poklopac. Onda skinem. Žice ne smetaju poklopcu, odlično, idealno. To je to. I sad će magnet biti u fazi. Znači isto to da uradim sa ovim drugim, ali koristit ću ovu njegovu originalnu belu žicu. Neću crvenu. Jer ona je prvo duža i ima više mogućnosti za manevar posle. Ovo ćemo malo da skratimo. Pa ćemo da malo samo... Ajde bre. Ajde bre. Evo ga. Malo zarolamo. I da nakalaišemo. Sada ćemo samo malo da se osuši prvo, da se ohladi, a da mi skinemo ovo, dok se to hladi. Samo pažljivi treba budemo zbog ovih licni, ovo ne smije da se sjebe. Moram pinceticom. Ovo je ko mikrohirurgija. Tako, evo, i sljedeća. Tako. Sad ovo treba da je kontra. Znači, crna sa ove strane. Gdje je crna? Ova duža crna. Tu ćemo originalno da iskoristimo. Originalnu žicu. To mogu i ovako sad uradim. Ću naknadno da provučem žicu.
i belu, isto to. Ne smeta. Malo kaleja. Žica uđe u violet i to je to. I sada se provuče jedna žica i provuče se druga žica. To je isto sistem koji može da se radi. Ok. I da provjerimo poklopac. I prvo da provjerim da li su ovi magneti. Nisu. Odlično. Još jedna stavka da vam pokažem. Razmak između ovih polova, ovo je neck magnet, on je uži. A kako ide ka bridžu bude širi. Ovo je, mislim, 48, ovo je 50 i 52 je na bridžu. S tim što možda bude sve 50, 48, 50, 50, možda bude 48, 50, 52. U principu koliko god hoćete stavite. To je razmak da bi žica bila na sredini pola. Zavisi koliko je uzan vrat, koliko je širok bridž i tako dalje i tako dalje. To je već potpuno druga tema. O tome neću da mnogo vodim polemike. Žice ne smetaju, ne ide, ovo je odlično. I sada testiramo da li ovaj magnet radi. Jedan i drugi, da li se nešto dogodilo. Na 20K. Ovdje neću testirati jer ako bi uštinio, ovdje može se desiti da oštetim ovaj malu žičicu. Pa ćemo uraditi šta? Skinut ćemo izolaciju sa svih žica. Ovdje je slabo skinuto. Tako. I onda ćemo uhvatiti sa krokodilkicama. Ajmo ovako na žutu i ova crna od žutog radi. Ajmo to isto ovamo da uredimo. A mogu da vam pokažem i da su sad u fazi svi magneti, to radi. Sad mogu da vam pokažem da su magneti u fazi. Kaže 3 put meri, jednom seci. Evo ga. Pa smo rekli pajser, ne kažem panj. I lupaj magnet. Evo ga. U fazi. Ajmo drugi. Da slučajno nisam zalemio isto kao što je bilo. Samo promenio žice. Test. Evo ga. Работает. To je to. Idemo na sklapanje. Evo da vidimo da li ste nešto zapamtili. Šta je sljedeći potez? Šta mislite? Šta smo rekli? Šta je obavezno da se radi kad se radi? Puštam vas da shvatite sami čišćenje stola. Prasići koji su navikli da budu aljkevi, to ne može da se tako radi. Biće dovoljno već svinca i u toku rada, tako da se bacimo na konačno rad. Treba će nam i ova druga lemilica za masu, pa ću nju staviti u pripravnost. Očistio sam P-gard. Ovo što folija ova se podigla, ovo bi možda trebalo malo skinuti, ali ne može, može. Može, malo čisto da ga skinemo, da ne štrči ovako i da ne štrči
ovako.